Program razmene srednjoškolaca posredstvom nevladine organizacije Interkultura doveo je Čileanca Javiera Mendeza u Suboticu, gde će tokom godinu dana pohađati srednju školu i upoznavati kulturu i život u Srbiji. Zdravo, ja sam Javier, dolazim iz Čilea i bit ću kod porodice Salopek u Subotici. Javier dolazi iz grada Linares, iz kraja u kome je rođen čuveni Nobelovac, pesnik Pablo Neruda. Interesuje ga muzika, a boravak u Srbiji je njegovo prvo putovanje van Čilea. Koliko zna, on je tek drugi Čileanac koji boravi u Srbiji na školovanju. Ovo je u poređenju sa Čileom potpuno drugi svet. Ljudi, arhitektura, sve je drugačije. Ogromna je razlika u hrani. Sve je čudno, ali meni je lep. Subotica je više kao Santiago. Beograd je vrlo brz grad, a Subotica je tu između Linaresa i Santiago. Javier će u narednih 10 meseci boraviti u porodici Zlatka i Alise Salopek, koji su ga brzo prihvatili kao svog novog člana, a inicijativa za učešće u ovom programu potekla je od najmlađeg ćerke. Ja sam gledala emisiju o prošlogodišnjim utiscima dece. Jedan dečko iz Paragvaja je pričao kako ne želi da se vrati u Paragvaj, kako je Srbija divna, i prosto sam poželjala da imam i ja tako nekog brata koji će, pošto nikad nisam imala brata, i želela sam da imam nekoga kome ću pokazati Srbiju, naše običaje, našu tradiciju. I eto, jednostavno smo se prijavili baš taj dan i posle nekih mesec dana saznali smo da će Javier doći. Nismo ništa znali o njemu, preko interneta smo se upoznavali polako i sada, evo, za ovih nedelju dana zbližili smo se, postali smo nerazdvojni pravi brat i sestre, i jednostavno sada nam je odnos veoma otvoren, možemo da pričamo o raznim stvarima, raznim temama, on nas uči španski, mi njega srpski, i veoma nam je zanimljivo. Prilično brzo uči jezik zato što je pronašao dobru tehniku učenja. Po cijeloj kući nam je polepio papiriće sa imenima tih stvari na šta je nalepio, na primjer kauč, lampa, sto, stolica, i onda ide po kući i viče kauč, stolica. Ideja je da porodice u Srbiji budu domaćini učenicima koji će tokom jedne školske godine uz mentora učiti jezik i slušati nekoliko predmeta po izboru. U ovogodišnjem programu Interkulture u Srbiju je došlo 19 učenika. U Subotici je prvi put da neko od stranaca pohađa srednju školu. Iako je u Subotici tek nedelju dana, Javier je pun utisaka, savladao je osnovne srpske fraze, a upoznao se i sa srpskim običajima. Drugi dan, odmah po njegovom dolasku, smo ga vodili na seosku slavu Stapar, i bilo mu je jako, jako čudno, zato što smo mi išli kod naših prijatelja, kod porodica koje poznajemo dosta dugo, na tri ručka. I onda svuda je morao da jede, a ne može da kaže neću, ne mogu, neću, neću. I svi mu govore jedi, uzmi, jesi, uzmi, jesi. I njemu je to bilo jako, jako čudno, i posle na kraju dana je samo jedva čekao da ode u krevet, onako da gotovo je sa hranom, neće jesti tri dana nakon toga. To je jedino što... To je prvo naučio da kaže nisam gladan. Pored gastronomskih razlika između dva naroda, Javier je izneo utisak o Subotici i njegovoj novoj porodici. Subotica je like Santiago. U novoj porodici se osjećam sjajno, kao u svojoj kući. Sve je normalno, a porodica je divna. Za mene je najbolja. Glavna zabava među Javierovim novim ukućanima je emboke, koji se igra širom Čilea, a svoje umeće na gitari demonstrirao je izvodeći tradicionalnu južnoameričku tonadu.